stranke u džepu. To neće moći. Dakle, to da vi ucenjujete i da vi pretite i kadrirate ko će da igra, to neće moći. To mi jako mi je žao, ali taj film više nećemo gledati. Imaćete vođu navijača kao navijača Juventusa, onu devojku, ješćemo škampe i navijati. Onaj model s 90-ih, to neće moći. Vrlo brzo će to moći. I toga je gospodin Vučić svestan. Ja zato ga tu podržam. Imam jedno potpitanje. On je i tekako toga svestan, da je to jedino rešenje. Imam jedno potpitanje. I da više neće moći niko u ovom društvu da sa navijačima pravi duple varijante. Da im se dozvoljava da rade... Imam jedno potpitanje, pa se na kraju ću prekinem emisiju, pa nadam. Imam jedno potpitanje.